Ćao, kako se zoveš? Moje ime je Lazar Lukić. I ti si na štandu za? Za fiziku. Šta možemo sve da vidimo na štandu za fiziku? Na našem štandu za fiziku ovde pažnje posvećena svetlosti i osobinama svetlosti. Prva od ovih stvari ovde je difrakciona rešetka. Ima zadatak da rasipa laserski zrak. Dalje, šta možemo da vidimo? Totalna refleksija kod svih ostalih stvari. Obrnuti likovi, imamo ovde ribice neke koje su najviše interesantne deci, pre svega. Vidimo njih u obrnutom liku i u suštini to bi bilo to. Svetlost je dakle naša tema, to je ono što je kao najzanimljivije širokim javnim masama.